Svetoga Duha, časni oci, braćo i sestre, evo nas iz godine u godinu opet u ovome svetome hramu da se bogoslužbeno, liturgijski pre svega, setimo presvete Bogorodice koje se sećamo svakoga dana, koje se sećamo na kraju svake jektenije, na kraju svake crkvene molitve mi pevamo presvetoj Bogorodici, a osobito o njenim praznicima, a među svima posebno ovom prazniku uspenja presvete Bogorodice. I danas ovom prazniku ispunjavaju se reči starozavetnoga cara i pesnika, najvećeg pesnika među carevima i najvećeg cara, cara Davida, koji je zapisao mnogo vekova pre rođenja presvete Bogorodice i Hristovog rođenja, zapisao je: Vaskrsni ti i kivot svetinje tvoje. Upravo kivot svetinje jeste presveta Bogorodica. Zahvaljujući presvetoj Bogorodici, nama ljudima došlo je jedino novo pod suncem, kako je zapisao sveti Jovan Damaskin, a to je Hristovo rođenje i Hristov dolazak. Pre Hristovoga rođenja ništa drugačije stanje nije bilo nego ovome danas. Bilo je i bolesti, i gladi, i epidemija, bilo je svega onoga što opterećuje ljudski rod i što ga muči. Ali Hristovim rođenjem zasijao je novi zavet, zasijao je novi savez između Boga i između čoveka. Upravo to je presveta Bogorodica omogućila i zato je ona našem narodu, našem ljudskom rodu najbolji predstavnik. Ljudski rod nema ništa bolje da Bogu ponudi osim presvete Bogorodice. Ona koja je rođena od pravednih roditelja, pobožnih, blagočestivih, koji nisu imali dece i koji su zbog toga u jevrejskom narodu bili vrlo često prezreni, jer surovi jevrejski narod u Starome Zavetu je smatrao da ko nema dece, on je nešto sagrešio Bogu. I zato su se Joakim i Ana usrdno molili Bogu da dobiju dete, da bi sa sebe skinuli tu sramotu, a u isto vreme da bi mogli da učestvuju u rodoslovu Mesije. I Gospod im je tajanstveno u starosti podario dete koje je dobilo ime od anđela, kako sveti oci kažu, nazvali su je Marija. I od samoga tog trenutka započinje nešto što će biti novo i najnovije i nešto što će biti život, i to život u izobilju. Od samoga njenoga rođenja Gospod je čuvao i u Jerusalimskom hramu, a i potom kada joj se sveti arhangel Gavril u Nazaretu javio i za nju neobičnim rečima pozdravio: raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. I tada presveta Bogorodica, pitajući se kakav je ovo pozdrav, ne znajući da je Gospod za nju odredio da ona bude upravo majka Sina Božijeg, pita svetoga arhangela Gavrila: kako će se to desiti kad ja ne znam za muža? A sveti arhangel Gavril otkriva rečima: Duh Sveti će sići na tebe i sila Svevišnjeg će te oseniti i rodit će se od tebe Sin Božji koji će spasiti narod od greha, smrti i đavola. I presveta Bogorodica po svojoj slobodi prihvata ono što je blagovestio sveti arhangel Gavril rečima: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. To je po rečima svetoga Nikovladike Nikolaja Srpskoga evanđelje presvete Bogorodice: neka mi bude po reči tvojoj, evo sluškinje Gospodnje, ili amin, je ono čime je presveta Bogorodica živela celoga života. Ona je u svome srcu čuvala ono zašto je Gospod izabrao, a to je da bude majka Sina Božijega. I kada se Gospod rodio skromno u Vitlejemskoj pećini, kada niko nije mu pridavao nikakav poseban značaj,
Presveta Bogorodica je znala da je to Mesija, da je to izabranik Boži, da je on sin Boži koji će spasti svet od vekovnog neprijatelja, od smrti. I zato je ona opet čuvala u svome srcu reči Svetoga Simeona kada je na praznik Sretenja on izgovorio reči nad jednim detetom od 40 dana da će ono umreti radi života svih. Kako je to uopšte Presvetoj Bogorodici izgledalo u tome trenutku kada majci jednoga deteta vi saopštite da će ono umreti da bi mnogi živeli? I Presveta Bogorodica nije očajavala kao što bismo mi očajavali, nego je, kaže Evanđelje, svaku reč čuvala u svome srcu, znajući da će doći taj trenutak, a i došao je taj trenutak kada je Spasitelj razapet od bezakonika, kada je Spasitelj osuđen i kada je na Golgoti prolio svoju krv. Presveta Bogorodica je znala da će posle raspeća doći vaskrsenje i zato njen plač i njeno tugovanje nije bilo sa očajanjem, nego sa nadom. I zato je i obilazila grob Gospoda našega Isusa Hrista zajedno sa mironosicama. I zato je bila i sa apostolima kada je Duh Sveti sišao na njih i kada ih je naučio svakoj istini. I od toga trenutka Presveta Bogorodica kao da postaje neprijatelj za Jevreje i odlazi i biva u domu svoga posinka Svetoga Jovana Bogoslova. Kada se malo stišalo, Presveta Bogorodica se vratila u Jerusalim i, kaže Evanđelje, i sveto predanje obilazila je mesta koja su bila vezana za život Gospoda Isusa Hrista. I opet joj se javio isti sveti arhanđel Gavril i blagovestio je da će za nekoliko dana se preseliti iz ovoga propadljivog u onaj nepropadljivi večni život. Presveta Bogorodica je, kažu crkvene knjige, okupila sve apostole koji su bili širom sveta, okupila je i prvoga episkopa Jerusalimskog Jakova, i dok su oni tugovali i plakali jer će se rastati od nje, Presveta Bogorodica je bila radosna jer će opet biti sa sinom svojim. I usnula je, ali zato njeno usnuće je kao san, jer je Presveta Bogorodica, molivši Gospoda Isusa Hrista, zadobila tu blagodat da ne vidi mesto mučenja. I kada je bila sahranjena u grobu svojih roditelja Joakima i Ane, 3 dana posle, opet po Božijem promislu, sveti apostol Toma, neverni Toma, koji je bio u dalekoj Indiji, koji je zakasnio da dođe na pogreb, molio je apostole da mu otvore grob kako bi se poslednji put oprostio od tela Presvete Bogorodice. Kada su otvorili grob, tela Presvete Bogorodice tamo nije bilo, jer je Gospod, opet po rečima svetoga proroka i cara Davida, sačuvao kivot svetinje svoje. Uznao je Presvetu Bogorodicu i Presveta Bogorodica je po rečima svetoga Ave Justina Ćelijskog prvi potpuno oblagodaćeni čovek. Ona je vaskrsla vaskrsenjem koji ćemo mi vaskrsnuti, vaskrsenjem koje ispovedamo na svakoj liturgiji u simbolu vere rečima čekam vaskrsenje mrtvih. Upravo to vaskrsenje je Presveta Bogorodica već doživela. I zato kada sve ovo znamo, potrebno je da iz srca i duše vapimo Presvetoj Bogorodici da nam pomogne. Pre svega da se održimo kao narod Božji, kao narod kršteni i miropomazan Duhom Svetim, a potom da nam daruje i sve ono što nam je potrebno radi našeg fizičkog života, a Presveta Bogorodica i Gospod to zna, ali nam je pre svega potrebno da po evanđelskim rečima ištemo Carstvo Božije, sve ostalo će nam se dodati. Neka vas Gospod ukrepi molitvama Presvete Bogorodice, svima koji se okupljate oko ovoga svetoga hrama, svima onima koji služe u ovome svetome hramu, neka Gospod u ovim danima iskušenja daruje molitvama Presvete Bogorodice izobilje svih nebeskih i zemaljskih blagoslova. Svima onima koji su se pričestili i koji su u svoje srce na kraju ovoga posta
gospodinskog posta uneli Gospoda Hrista, da ga svojim vrlinama, svojim životom sačuvaju, da bi naše srce bilo presto Božji i da bi se i u nama uselio Gospod. Ako se u nama useli Gospod, onda ćemo se svim iskušenjima i svim nedaćama i svim problemima životnim izbaviti, zato što je, ako je Gospod sa nama, ko će biti protiv nas, zapisano je u Starom Zavetu. Amin. Amin. Amin.